Žali se Mujo da ne zna da li ga Fata voli. Kaže društvo, pa nema problema, napravi se ti kao da si mrtav, pa ćeš da vidiš kako će da reaguje. I stvarno, on se napravi mrtvom i Fata, ja ovo ono, vidi Mujo mrtav, pozove sulju suseda da kaže, umro Mujo. Šta da radimo, kako da ga sahranimo? Pa kaže Suljo, pa dajmo ono lepo delo što ste prošle godine kupili u Italiji. Ne, bez veze, neću da mu dajem to delo. Uzmi to ti, a njemu ćemo jednu trenerku, da bez veze. Ne, da vidi mi cipele, pa daj mu one cipele što si isto tad kupili, onako posebne, lepe. Ne. Ma ne, to uzmi ti, čoveče, a njemu ćemo jedne patike bez veze. I dan pogreba i ona malo da se pokaže da je ipak žao, pa kaže, jao Mujo jadni, gde ćeš, iđeš, gde ideš ti sada? On se pa zvigne, pa pravo, na olimpijadu, pička ti materina.